100% te ljubam, 100% je da, a nadežda gubam, ja nemam namera. 100% te ljubam, 100% je da, ipak je ti rečam da ja sam uporna. 100% te ljubam, 100% je da, a nadežda gubam, ja nemam namera. 100% te ljubam, 100% je da, ipak je ti rečam da ja sam uporna. Ko bajadera sladok čini se, a koga ke te poglede, da li je slučajno